Zdravo svima ljudi i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, snimamo nešto novo što do sad nisam snimala. I moj mlađi brat David danas snima sa mnom. Ćao! A to je da će David da me šminka i ja se plašim kako će to da izgleda inače. Tu su šminke. Pa hajde da počnemo. Ljudi, evo su šminke. Eto, znači evo sad ću vam pokazati šta je šta. Znači imamo ovako ovu senku, ovo sam žvrljala flomasterom. Kad mi je bilo dosadno. Onda imamo ovaj Avon, to je isto senka. Zatim ove ovako kao sjajevi šminke. Karmini, zatim ovaj puder. Ovaj sjaj. Ovaj kreon, maskaru, je li ovo maskara? Ovaj gde jeste? Mislim gde jeste. Mada trebalo bi da imam još jednu maskaru. Samo ne znam gde je. Nema veze. I ovaj karmin. I ovu čekić. To je za puder. Evo, ovako. Da. Eto, znači ona se ovako izvlači. Izvuči je. Mene to da uče. Da. Evo. Da. Čekaj. E tako. I onda se ovako ovo izvuče. I neko je tu. A gde je još jedna maskara? To nemam pojma. A šta ću? Ali sve jedno, ajde da počnemo. Eto ljudi, znači tu su nam šminke. I sada će da počnemo. Evo sad će David da me šminka. Šta Prvo... ćeš prvo, Davide, da staviš? Puder. Puder. Ovo dobro, pa prilaksam da smijem puno stavim. Mada ja mislim da ti je lakše da staviš sa ovom četkicom. A ti kao on mi tvoriš. A tu se pa hre rekao. Znači ovako umočiš malo i onda ga staviš, eto vidiš. Evo. Sad stavim. Dobro. Dobro. I da, nešto što sam htjela da vam kažem jeste to da mi pišete pitanja za Q&A u komentare. Da mi pišu pitanja za Q&A, u komentare napišite Šta ću pitanja meni? gde ja kao odgovaram, oni mi napišu, znači napišu mi pitanje i ja u videu odgovaram, pitam ta pitanja i odgovaram. Idemo dalje, šta ćeš dalje da staviš? Karmin. Daj da pokažem. David je odlučio da drugo stavi karmin. Ovo je sa šljakicama. Ajde. Ima šljakice na I gore. Ću? Ovako se nahrani, da? Ali dobro li sad? Pa jeste. Dobro je za početak. Pa ja ne znam drugače, zašto? Dobro, To mi je dobro, prvi put. Važi, dobro je. A šta ćeš da vide sljedeće da staviš? Gdje ovo je? Pa već si mi stavio ovaj karmin. Ne moraš baš sad i sjaj. Pošto oba su ovako... Ovo već ima šljokice. A zašto je ovo? To je za oči. Evo ti uzmi odavde. Odavde ovaj... Ovo za šminkanje. Za oči. Koji boli da stavim? Koji ti se sviđa? Reci mi. Meni se sviđa ta ljubičasta, evo da pokažem. Meni se sviđa ta ljubičasta i ova kao rozikasta. Znači možeš malo od obe. Znači malo prvo staviš na primjer ovu, a posle preko staviš ovu rozikastu.
Čekaj, čekaj čas. Samo da se približi malo, da se vidi kako me šminkaš. Šminkaj. Okej. Sada ova. Pogledaj se da li se sviđa. Tak, tak. Pa dobro. Dobro, nije loša, ajde dalje. Sada ovo. Ajde, još malo stavi, još malo stavi. Koji? Pa taj. O. Gledaj kako, gledaj kako. Ovako, uzmeš. Da pokaže da ne bude samo mi da radimo, a da oni ništa ne vide. Eto. E tako, i tako imaš više na čekici. Dobro. Gledaj, na tu stranu. Plašim se kako će ti izgledati. Gotovo? Gledaj. Dobro, ajde. Idemo dalje. Sad na drugo oko. Neće se pokida čatke sad. Neće bre, ajde. Sad ova. Čekaj. Dobro. Gotovo. Ovo da stavim ovdje. Ovo može da stavim. Da vidi bre, a drugo oko da staviš tu. Tu drugu boju na drugo oko. Ne, na jedno oko, na jedno oko. Može i na jedno oko. Ja se plašim kako ću na kraju da izgledam. Dobro. Sada... Čekaj, sad ja... Gledaj samo da ti pokažem za ovo. Ovu belu to uzmeš sa onom četkicom i nju staviš ovako ovdje ispod. Samo sa tom belom, ne sivo. Sa belom, obavezno. Znači, bela ne treba siva, nego bela. I onda to staviš lijepo i potakaš. Sa ovom veljkom, ja mogu nju smanjiti, ali šta? Aha, e to baš treba tako, čekaj da ti pokažem. Znači, evo, tu ispod oka da stavim. Tu, ajde. Uvidj koliko je bilo. Znam, ajde, i treba. Znači, potapkaš, potapkaš. I jao. Šta? Pa i treba. Sad samo lijepo treba da razmažiš. Tu još malo gore si treba ispod oka. Okej, jedi. Ali dobro. Ajde. Čekaj. Samo ne bi previše da staviš. Jel dosta? Aha. Samo da nisi stavio. Okej, dobro. Ajde sad na drugo. Dobro, da me praviš. To ide da razmažem. Mada za to ima posebna četkica, ali ja je nisam uzela, ali okej. Može oni to prstima. Eto. E, što se mi radi? Ništa. Sad ću i bene ruke. Ne obeze, ajde, idemo dalje. Što ćeš dalje da mi staviš? Sljokice, ne? Možeš da uzmeš ovaj sjaj, on je isto lijep za preko. Gdje se stavim? Prekusnije, pošto se on slaže sa ovom roze bojom. Šta uradi? Da vidi zvuk. Bravo, znači kako sam ja... Ok, nema veze, sve je ok. A to se dvije. Da, da vidi, samo što sam ovo polamila, kao što vidiš. Ne veze! Okej, ajde da vidi, stavi ga. Izvolite, stavi ga. Čekaj, približi se ovdje.
Ajde, pojedi ga. Okej. Dobro, i to je to. To je to što bi David mogao da mi stavi. Osim ako nećeš da staviš i treći sloj. Eto, da probaš i ovaj treći sloj. E, nismo stavili, ni pogledaj, nismo ni ovo. Jo, da, ajde malo krelon. Ajde krelon dok se... E, ajde, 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 stavi to. Ovo. Ajde. Daj ti ovo i... To... Davide, gledaj, a to nije krelon, ja sam mislila da je to krelon. To moraš, to se stavlja ovako ovdje sa strane, ovdje kod oka, ovako ovdje, sad ja ne mogu da... Tu, kod oka, ovako da napraviš ono. Dobre. Ajde. Ja se plašim. Davide, ovo ti ne znaš. To sta? Čekaj. Davide! Meni je sad mnogo raskadno. Ajde, ne mogu nima, ajde. Nećemo to. Ma sta, ne, sad kad si uzao, ajde. Ajde, bilo kako, nebitno. Nebitno, iako ne znaš. Dobro, ajde na drugo oko. Polašiš me. Dosta, nemoj čak tamo da ode. Dobro, ide. Okej, pa da. Ajde. Ajde, stavi sad tu šminku ako hoćeš. Gdje? Pa na usta, nećeš sigurno da staviš. Pa neće, da staviš tu, kaj mi ne preko usta. Pa ja ne znam onda šta ćeš. Ovo kod je čokolade. Da se povoli. Okej. Ljudi, ja ću da idem da pokušam da nađem maskaru. A onda vam se javljam. Ljudi, nisam našla moju maskaru, ali sam zato pozajmila ovu maminu, koja je slična, samo što je moja kao nešto baš tamno ljubičasta. A ova je crna. Ajde da vidi. Gledaj, to ovako staviš i na trepavice onako. Neću, kaže kad treba da trepnem. Evo da mi brkneš samo ovako. Da vidi! To se ovako stavlja, znači lepo ovako uhvatiš, znači tako, i onda. Za malo da me umažeš. Čekaj, mislim da si mi umazala, okej. Ajde. Ne! Levom, kako levom rukom bre, desno moraš. Ja mogu ja ne do ovako da ti povlačim. Ali ovako, ne možeš ovako. Ajde. Ovako. Kako hoćeš? I gledaj ovdje. Ne obez. Ajde. Ajde drugo oko. Znači moži. Dobro, ajde drugo oko. Jao. Jao, da vidu ona kasima. Saham. A tamo si lijepo. Saham. Bravo. Ok, David se isto umazao. Hvala da sam rešim. Znači, svaka mu čast. Znači, Davide, cijelu si mi unakasi. Da, Davide nije na što za šminkanje, jedino što zna perfektno da stavi je Karmin. Karmin, sivim kao... Onako, tu i tamo, dobro. Ovako, da se prišao, ajde. Neka, dobro. I eto, ovako izgleda kako je David mene našminkao. Kante se smeša. Inače, sviđa mi se. Sviđa mi se, jedino što mi si upropastio su o trepavice i ovdje što si mi stavio, znači to najbolje. Evo ti sad, ja znam da pravim mačku, znaš, ja znam da ti ne pravim ovako. Neka hvala, znači ovo je samo šminkanje. I to bi bilo to. Dođi ovamo, čuti bre i dolazi ovamo. To bi... Upadni ovdje u kadar. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, lajkujte ga, šerite, komentarišite. I naravno, subscribeujte se na moj kanal. I naravno... I na moj. Mislim ja više ljudi. Mislim ja više.
Ti mi ne snimaš. Dobro, ti snimaš ovako sa mnom. I nemojte da zaboravite da mi pišete pitanja za Q&A. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!